Čovječe, kao pacovi su neki. Zašto ne baciš taj jaj? Je to malo surovo, a? Ćao, Mina. Šta ti? Mina. Nije ovde. Šta, mi nismo došli zajedno? I'm Peter. Aren't you Mina's husband? Časte sebe ne čuo lepo. Ne razumem se. Otko tebi da me Mina jutros nije videla? Samo ti nemoj se promeniš, ima da poludi. Ja znam da svi imamo puno briga i da nam vreme klizi kroz prste, pa se ređe vidimo nego što bi trebalo. Ali, porodica je srce društva. Drago mi je da se ovako sakupljamo na Petrovdan, kad vidim kako Bojan i Petar prenose sve ono što smo mi naučili. Želim da ostanete svi ovako bliski, da nas ništa, nikakve krize, šta sve, neće da razdvojiti.